Hani neçe fokusira. Nesin sen klasını pričal jer je ti sad neđe koliko sati. Ali ne je 15, a ne još 15 za 7, pola 7 je sad sati i onda ne smijem se još derat. Da nisam još ni uloga. I pozivam ljudi došli u moj novi video, ja sam Relo. I danas, dobro, ovo nije baš onak video ko što ja snimam inače, nego će biti kao neki mali vlog, onda kao kak je moj dan, kao tak nešto, tak će nešto bit, sad se spremam da idem u školu, znači vidjet ćete kad dođemo na stanicu, u bus, u školu, možda bude neki dio mali iz sa nastave, ali to će vjerojatno biti onak samo pod i ovoga, sam ćete čuti na sekundu šta ovaj pričaju i ćete ga budem še kuć opet, onda pa šta znam. I dobro, ajde vidimo se onda kak kaže ovaj kamionki u sljedećem segmentu vloga. Evo ga ljudi, sad sam skontao da ne idemo sa golfom, nego idemo tamo, čekaj. Nego idemo tamo golf, a ne idemo s golfom, nego idemo sa Škodom. Evo ga Škoda. Evo ga, evo ga, stigli smo ovaj malo runda. Evo ga, 7 sati, čekamo bus. Šta ovaj raje? Ja ne idem dole, pojme nikam joj. Jebote, stigli smo u školu. Aaaa, to si ti rekao. Ma te mu se bade. Ne diraj, to je moj. Gdje si znao da pješi pot? I sad čekamo da uđemo u školu. I rekao sam da ćemo snimati pod satom. To ništa novo. Aj bok. Zvol. I evo nazad, evo tu je romobil. Ne znam, sam pokazio što sam kupio si. Ali dobro. I ovoga. Eto, čekaj. Da, došao sam iz škole. Dobro, nisam snimao, jeo sam i sve ono. Sam sam došao. Jeo. Bog, čekaj, snimam video. Došao sam i jeo. Da sam onda radio. Da si jeo pokušavao editovat video, ovaj što sad snijam, što vam već valja 3-4 snimljena djela. To sam pokušao snimat, ali editovat, ali ne znam, ne ide, neće kompresirat ga kak piše na tome. Dobro, to nije bitno sada, jer sad idem kod tate kući, sad sam bio kod mame kući i da ja ne idem uopće kamenu. Ali on nije bitan. I sad će doći Ruben, mislim da je ono tamo on. Rubena znate valjda, ne znam, ne znate, znate. Nije to on.
Doći idemo, oh! Idemo kod mene malo vježbat, napravili smo na tajanu teretanu, to neću pokazijat, zato što imam dosta nereda okolo, pa nećemo to pokazijat, mi tamo vježbamo svaki dan, osim vikendom ne, nekad, i ovak, kad idemo poslije podne u školu, onda ne možemo, nemamo vremena, da se vraćamo tek u pola 8 kuć, a idemo u 12, i da, onda nemamo vremena, a kad idemo ujutro u školu, onda skoro pa svaki dan, a mi se trese ruka, a onda skoro pa svaki dan, i eto sad idemo, zvao sam ga da dođe kod mene, u 3, sad je 10 do 3, i ovoga, to je to, onda vidimo se, ne znam kad, ako ću uopće još nešto, Bogi, ako ću uopće, a? Pa evo, jebi ga. I onda ću još nešto možda da neće snimat, a ne znam. Vidjet ću. Dobro, hajde, vidimo se. Yes. I evo nas danas valjda u zadnjem dijelu, ne znam. I ja, tu smo ja, kompjuterom skidamo League of Legends. Znači, evo ga, somputer. I vidjet ćemo, možda bude nekih streamova poslije sa League of Legends. Ne znam, vidjet ćemo, sad se te skida. A ga hoće, budem i uspio skidit. Ali ja se nadam da hoću. Kako ide, brate? Če sam još danas radio? Pa ništa, brate, zanimljivo. Išao sam gore, Ruben nije mogao doći sa mnom, išao na pecanje. Ja sam gori jednu seriju po 30 komana napravio za ovo tu. I to je to, ja mislim. Če ništa se da nije izradio. Ja sad pokušavam skinit ovu igricu. Pa ćemo vidjeti. Ako uspije, onda ću malo poslije igrat. I ne znam, ja ti gledam ovo. Ovo je kad vježem ovo. Ništa ne vidjela. Ajde, vrate mi, ne skidaj se više. Ono, koliko je tek od koliko treba. No, sunce zaladi. Sad prešla na ovo vrate. Ej, gasi ga, gasi. Eto ga. I, eto je to, sad je šesti. Sad je šesti 15. 15. 11. Mislim da će biti 16. 11. Kad bi to bude, gledali, ne znam, hoću stići uopće to i danas izeditovat. Mislim da ću sad editovat, zato sam je snimio sad ovaj zadnji dio. Da mogu odmah preći na editovanje, jer zjebeno je dosta. Želim se čak je teko im poznati, a ne meni. A moram ovaj video edito, moram spojit sve videe što sam snimao zajedno. Moram isjeckat neke dijelove da ne bude predugačko. Ovo naljepnice mislim da neću nigdje ubacivat. A to je to. Na svakom, znači na svakom dijelu koji sam snimio, imam nešto za izrezat. Brate. I pod satom kad sam snimao, imam za izrezat nešto. To vam neću reći šta ću ja najbat. Pa imam na svakom dijelu nešto sam pretjerao. Pa sam dugo snimao i imam rezat stvarno dosta puno. Tako da mi ovaj ne bude drugačak, da ga ne moram puno rezat. Pišite mi u komentarima jer hoćete da vam da streamam Combat Arms ili Minecraft opet, Farming Simulator nećemo jer ne mogu ući, League of Legends i Euro Truck. Znači šta imam još, imam Zulu, to nešto ne valja, imam, skidao sam si ovaj Border Officer, to je to, imao sam ovaj PUBG i to je to. I vidimo se video već 4 minuta, lol. Ja zaboravim reći, da ostavite like, share, subscribe
za još ovakvih vlogova ili nešto bolje. Bolje. I dobro, vidimo se.